Takmičarke elite Aneli Ahmić danas se žestoko posviđala sa Markom Janjuševićem Janjušem, a potom je s cimerkama u vešeraju porazgovarala o njemu. Aneli je uzela svoj donji veš pa upitala cimerke da li ga Janjuš dirao, a onda su porazgovarale o gaćicama koje čuva, o koje su navodno od njegove bivše žene Ene Janjušević. Da li mi je gledao gaćice? Da li je radio to? Pitala je Aneli Ahmić. Nije. Da li je sklonio gaćice od žene? Bože me oprosti, pitala je cimerka. Nije, drži iznad glave i dalje, rekla je Aneli. Ja mislim da se zeza. Ko znači jesu, dodala je njena cimerka. Nisu od njegove žene gaće. Našao je gaće, ja sam bila tu, uzeo je, ja ću mu ih baciti. Bacit ću ih kad tad, ali neću sad, sad smo u dobrim odnosima. Malo pre sam mu rekla jednu rečenicu, znate šta je napravio, rekao mi. Bićeš 7 dana u onom ćošku ako nastaviš, poručila je Ahmićeva. A kako što vidimo, uspela je da potkači i Janjuševu Enu u konotaciji donjeg rublja.